Pozdrav svima, evo nas u još jednom izdanju našeg malog studentskog podcasta. Večeras je sa nama jedan iz mlađe garde, do sad smo dosta pričali sa veteranima, Branislav Njemec. Bane, dobrodošao. Hvala na pozivu. Predstavi se, ko si, šta si? Pa ništa, kao što si rekao, Njemec Branislav, dolazim iz Vršca, studiram u Beogradu, Univerzitet Ciljni Dunav, tehnički fakultet, softversko informaciono inženjerstvo, to je to. Koja si godina sada? Bane? 4. godina. 4. Kad si išao prošle godine na program, bio si 3. ali tako? Tako je. Ove godine, to jest dok sam još uvijek bio 3. godina, sam aplicirao za program i nadamo se da će i ove godine sve biti u redu. Tako je, planovi su da se ide još jedno. Dobro, Bane, reci mi, prošle godine onako generalno nije nešto bio spektakularno poznat program, ti si u nekom trenutku došao, javio se, ako se dobro sećam, bio je tvoj plan da ideš sa nekim drugarom, pa je to propalo. Kako si ti uopšte došao na ideju da ideš na program? Kako si čuo? Kako si ti pretpostavio da će se to tebi dopasti? Kako si uopšte došao na ideju, ok, ja bih hteo da provedem leto u Americi? Pa da, to je u suštini jedna ovako kratka, ali zanimljiva priča, pošto ja generalno ranije nisam bio upoznat uopšte sa programom. Znao sam da postoji, nisam poznavao nikog koji je ikada bio. I to je 2022. na 2023. Nova godina se slavi, ja u Budimpešti na nekoj žurci sa devojkom i nekim tu društvom. I sasvim slučajno čujemo, neko priča naš jezik, 4 Crnogorca, tu odmah isprijateljili se, naravno kako to sve ide. I onda su oni krenuli u priču, već 4 godine za redom idu, oni su oduševljeni, nevjerojatno iskustvo, može da se zaradi. Tu sam ja prvi put negde čuo za program, ostao sam u kontaktu sa njima i kroz neko dopisivanje kasnije sam malo se više raspitao kako to funkcioniše, agencija, viziranje i ostale informacije. I tako sam ja tu pričao, znači bukvalno sam dobio ogromnu želju da odem na program i svima sam u okruženju pričao i drugarima i ne znam, roditeljima i svi su oni mislili da jedna od njegovih ideja i neće se nikada desiti, međutim na kraju sam odlučio dosta kasno zapravo, čini mi se da to bio neki februar, mart kad sam se ja javio tebi. Moguće, da, moguće. Jer mi smo pre toga istraživali koje su agencije, šta već ima na tržištu u ponudi, zvali smo neke, dosta ljudi nam je reklo da je poprilično kasno, da većina onako dobrih ponuda već je otišla. Da, kao što si rekao, sa drugom sam planirao, mi smo se dovoljili da idemo zajedno, njega sam nekako ubedio. Međutim, on na kraju odustaje, ne znam i sam iz kog razloga, nešto, njemu su bile dosta manje šanse za viziranje, zato što i pauzirao je godinu i nije bio baš davao ispite na vreme. I onda na kraju je meni bilo šta ću da radim i na kraju odlučim, a to je to, ako sam već rešio da idem 100%, idem sam i vidjet ćemo šta me čeka. I na kraju tako ispalo. Slučajno mi izašla na Instagramu reklama za baš konkretnog poslodavca za kog sam radio, za Hyatt. I tebi sam se javio i sklopili smo dogovor. Sve ostalo je istorija. Reci mi, Bane, ti si dobar student, redovno si upisao prošle godine kad si bio 3. godina, čini mi se da si dao skoro sve ispite koje si mogao da daš, imao si i solidan prosek. Je li bila strašna ambasada tebi? Moje lično iskustvo nije bilo uopšte strašno, znači bio je neki simpatičan čovek, čak smo se nešto izezali, par minuta je to trajalo, par pitanja, nekih osnovih šta studiraš, gde ideš, zbog čega ideš, da li, koliko se sećam, imaš neku porodicu u Americi, konkretno šta ćeš raditi, koji ti je posao i tako neka opšta pitanja da ti proveri engleski, par minuta je trajalo sve ukupno. Znači manje više je onako bila formalnost. To je nešto što otprilike, bez obzira na pisanja, znaš i sam postoji veliki broj grupa, Facebook i tu ljudi svašta pišu, ali generalno ono što je bitno i što mi uvek pokušavamo da kažemo, da objasnimo studentima, ako je neko dobar student, ima većinu položenih ispita iz prethodne godine, iz date godine, viziranje apsolutno nije i neće biti problem. Naravno, postoje neke rizične kategorije, ti sva sreća nisi spadao u to, tako da kod tebe je to sve bilo otprilike
išlo je glatko. Šta je, ti si bio u mestu koje se zove Lake Tahoe, po mom skromnom mišljenju, iako nisam bio tamo, ja bih rekao da je to jedno, verovatno, od lepših mesta u SAD-u. Daj nam malo opis, kako je, jesam u pravu? Pa rekao bi da jesi, iz mog iskustva stvarno, znači i onaj deo Amerike koji smo vidjeli kasnije, te neke veće gradove na putovanju, meni je taj Incline Village konkretno, Nevadin deo samog Lake Tahoe najlepše ostao u sećanju. I to je jedno malo mesto, otprilike nekih 9000 stanovnika je u pitanju. Poprilično dobrostojeći ljudi tamo žive, sve kuće su jako prelepe i generalno je ceo taj community, odnosno ta zajednica njihova poprilično kako bih rekao... Povezana, a i bogata, jako su bogati, tamo žive bogati ljudi. Jeste, jako su druželjubivi i svi su jako, dosta ljudi kaže ta njihova fake ljubaznost, ali meni je to bilo, na primjer, poprilično prijatno da u toku dana ne prođe čovjeka da ti se ne javi, da sa osmehom na licu te pozdravi, tako da stvarno jedno jako lepo mesto, jako lepa priroda, samo jezero. Nama su govorili da je mnogo hladna voda, ali svi mi koji smo negde odavde sa ovih prostora, brzo se naviknemo na vodu, skroz je bilo prijatno za kupanje, za provođenje vremena kada nismo na poslu, tako da jako lepo iskustvo, jako lepo mesto. Ti si radio kod poslodavca koji se zove Hyatt. To je bez ikakve dileme jedan od najekskluzivnijih poslodavaca u tom inače ekskluzivnom mestu. Daj nam malo informacije o tome, koja je pozicija, koliko si bio plaćen, šta je pozicija podrazumevala, šta se očekivalo od tebe. Ispričaj nam sve što ti padne na pamet o tom poslodavcu. Jasno, pa u suštini ja sam bio server asistent ili baser. Međutim, mi smo došli tu, ta konkretna ekipa, ja i još par momaka koji su živjeli u toj kući, smo došli dosta rano, to je bio 2. jun i većina studenata je tek kasnije trebalo da dođe i onda mi smo imali negde tu priliku da malte ne i biramo, bez obzira što se naš job offer, odnosno ugovor, vodio na konkretno neku drugu poziciju, oni su meni ponudili ako hoćeš, imaš iskustvo, možda radiš ili kao server ili kao server asistent. I ja sam imao tu neku blokadu jer nikad nisam držao tacnu u ruci i bio sam u fazonu, nisam ni znao kolika je tu razlika i što se tiče plaćanja i ostalo. Video sam satnica servera je 15, satnica moja server asistenta isto bila 15, mislio sam to je negde isto. Međutim, prevario sam se, da, izabrao sam tu neku manju varijantu gdje se više radi fizički. Rekao bi da je onako server asistent neko ko radi iste stvari kao i server, što se tiče i nošenja tacne, i pospremanja stolova, i postavljanja stolova. Konkretno u Hyattu ja sam radio u Sierra Cafeu, to je bio restoran za doručke. Radili smo od nekih 8 do 12. Jedina neka ključna razlika između mene i servera je bila to što je on više morao da bude uključen i da zna meni na pamet, iako i ti nakon nekog vremena naučiš meni. I ta neka komunikacija sa gostima koja je bila više na njemu, više neka odgovornost. Međutim, ja sam što se tiče pića, znači poslužim kafu, poslužim ko šta hoće da popije. Isto također spremim isto kafu, nazad u kuhinju donesem. A server ili food runner bi obično donosio tu hranu. Dobro. Znači, u principu, konkretno u tvom slučaju, ta neka osnovna satnica od $15 je bila podjednaka i serveri su dobijali 15 i pomoćnici servera, u tvom slučaju baseri, samo se razlikovao iznos tipsa koji ste dobijali u toku dana. Procenat bakšiša koji ide tebi, odnosno serveru je drugačiji. Znači, konkretno za Hyatt u tom slučaju je bio otprilike između 65 i 70% zadržava sam server, a 15 do 20% server asistent. A ostalo se deli imali smo buffet uključen u sam restoran, znači bio je buffet attendant, bio je food runner i ostalo se deli njima. Ostalim ljudima koji rade kao osoblje konkretno u tom restoranu? Konkretno samo, znači ako on uzme recimo 70%, ja uzmem 20%, tih 10 se deli na food runnere i na buffet attendant. Ok. I koliko je bio neki prosečan iznos
bakšiša konkretno u Hayatu, recimo za tvoju poziciju? Ako uzmemo prosek od 10 dana. Prosek od 10 dana, pa da. Rekao bih da to mnogo zavisi od dela sezone. Znači, bilo je kada, ne znam, bude 4. jul pa se uzme tu i $100 i više od $100, ali bilo je dana, znači na početku sezone tu od 2. juna i recimo septembar koji nakon onog Labor Day-a postaje bukvalno nema toliko ljudi, pa se uzme $30-40 dnevno, ali rekao bi da neki prosjek tu između $60 do $80 na osnovu, da. Znači tokom cijele sezone taj neki prosjek. Da, shvatam, dobro. Jesi li radio drugi posao? Jesam. I dok nisu došli ostali studenti, ja sam radio kao drugi posao u sklopu Hayata, kao beach attendant. Konkretno jako lagan posao. Na plaži se radilo. Znači, ne znam, dođu gosti, ja ih pozdravim, pitam ih da li im treba neki peškir, da li treba da im postavim suncobran. Znači, ja sam pričao, dolazim posle smene u Sijeri, kao servis da se odmorim na tom drugom poslu. Jako lep pogled na tu samu plažu i generalno vazduh i sam ambijent jako lepo. Međutim, tu sam bio samo 2 nedelje, jer nakon 2 nedelje su došli svi ostali studenti i oni su po ugovoru njima morali da daju njihovih 30, recimo 2 sata prosečno koliko je bilo. I onda tu više nije bilo mesta za mene. I sami ti kad su došli svi studenti, međutim ja sam nekako uspeo da ga nađem, znači nakon mjesec i po dana boravka tamo. Radio sam kao noćne smene u Rayleighsu, to je lanac njihovih supermarketa. Kao restocking, znači popunjavao sam rafove, poprilično lagan posao, međutim jedini problem je bio što se radilo noću. I taj posao sam dobio pukom nekom srećom, jer svi su aplicirali za taj Rayleigh i generalno je 2 nedelje trebalo da ti budeš u procesu selekcije, da bi uopšte te uzeli u obzir da radiš tu. Međutim, ja dolazim jednog dana u Rayleigh i tražim da popričam sa menadžerom, gde mene pita tu neki šef s mene kao jel imaš ti zakaz za intervju, kao da, naravno, međutim nisam imao, tu sam slagao. I odem do menadžerke te i sasvim prijatna neka žena je bila u pitanju, popričam sa njom, kažem mi da igrom slučaju znao sam da im baš za 3. smenu fali radnika i ja kažem ja bi hteo da radim 3. smenu, meni je odgovaralo pošto je smena u restoranu kretala do 6:30, ja bih radio sam od 12 uveče do 6 ujutru i tamo to neko vreme da stignem do drugog posla i onda od 6:30 do 1 nastavim u restoranu. I ona je bila u fazonu, žena, jesi ti sigurna da ti to želiš, kao malo je veliki zalog, a ja sam bio u fazonu da, kao ja to mogu, full sam uveren sve, iako nisam bio siguran u tom trenutku kako će da ispane na kraju. I ona žena, ok, kao ajde ubrzat ćemo proces, krećeš preko sutra. I eto, tako je krenulo taj dodatni posao. Jesi izdržao? Jesam. I to, na kraju su svi studenti koji su dobili posao u Rayleigh su bili, dobili su otkaz zato što stvarno, znači, nakon nekog vremena nije tolika potražnja za studentima, ne treba toliko ljudi, a meni se iz nedelje u nedelju su meni govorili, ti radiš samo ovu nedelju i samo su mi produžavali. Iz razloga što se uvek, posrećilo mi se bukvalno svake nedelje. Prve nedelje neki Meksikanac koji je tu dobio posao, bio je nov, samo se ne pojavi. Otputuje i ne radi više, pa im treba ljudi, baš za noćnu smenu. Pa sledeće nedelje neko se razboli, pa im opet treba još ljudi. I tako mi se sve nekako sasvim slučajno poklapalo da sam ja nekih 2 meseca radio 2 posla. Dobro, a možda je imalo veze to poklapanje, ja samo pretpostavljam, s tim što si ti možda bio dobar radnik, pa su oni našli za shodno da baš tebe ostave neko dodatno vreme umesto Petra Petrovića, Filipa Filipovića ili nekoga, ne znam, Carlosa iz neke zemlje. Jasno, pa mislim, sigurno da igra ulogu taj neki, kako se generalno neko pokaže, da, složio bi se s tim. Dobro, a postoji jedna zanimljivost koju si ti meni ispričao, kada smo se vidjeli, kad smo sjeli da popijemo kafu, nismo nešto ni spektakularno dugo pričali, ali ta čuvena Hayat Family,
ajde, ovako jedna interesantna stvar, o čemu se tu radi? Pa da, u suštini u Hyattu, u celom community-u tog Hyatta koji se nalazi na Lake Tahoe, postoje neke glasine da postoji neka porodica koja zapravo stvarno postoji. Dolazi tu svake godine, već 30 godina, generacijama. Indijci su u pitanju i njih ima jako mnogo, nekih, pa preko 50, znači šira familija i svi živi, deca i jako mnogo ljudi koji su, pa rekao bih, jako zahtevni gosti. Znači, to je te 2 nedelje kad su oni bili, nam je bila paklena nedelja. Čim su oni bukirali sve to, nama, imali smo taj pre-shift čuveni, gde mi pre smene pričamo tako da li dolazi neka bitna ličnost i neke stvari vezano za taj dan na poslu i oni su nama skrenuli pažnju, dolazi Hyatt Family, prepoznaćete ih, ne moramo da vam opisujemo dodatno. Oni su malo naporni, kako su oni nama tada rekli, i ako budete imali bilo kakvih problema većih, zovite management. I u suštini tako je bilo, da, oni su generalno porodica koja, kao što sam rekao, dolazi tu generacijama i jako mnogo novca troši na Hyatt, odnosno Hyatt ima mnogo profita od njih, jer ih ima jednostavno puno i troše novac, ali su jako zahtevni, smatraju da samim tim što potroše jako mnogo novca tu, da trebaju da imaju neke stvari besplatno, da su privilegovani u odnosu na druge goste, tako da je bilo nekih situacija. Oni kada god naručuju bilo šta, znači bilo koje jelo, uvek je specijalno nešto, dodaj mi ovo mi oduzmi. Neki od njih su jako neprijatni, pa je tu bilo nekih situacija gde, ne znam, sećam se, radili smo Mihajlo i ja u smeni i zapalo nam je baš da svi stolovi koje mi imamo, popuni ih cela porodica i ne znam, pa neće jedni sa drugima da sede zajedno, pa dadilje se isto nešto bune, pošto imali su i dadilje, su isto vodili na odmore, neke nađu već tamo od studenata isto. I bila je jedna baš neprijatna situacija gde konkretno Mihajlu je, pošto on i ja smo radili u kombinaciji, on je bio server, ja sam bio server asistent, i ja sam doneo limunade neke i taj čovek je uzeo kako se zove, mali šećer, otvorio ga i sve sa kartonom, sa pakovanjem od šećera i ubacio limunadu, pozvao Mihajla i rekao mu je nešto u moje limunadi, a znači on je to bukvalno minut pre toga uradio. I tako su imali neke ispade, više ne mogu ni da se setim. Znači, pored našeg restorana, tu je bio taj Taco Provisions, koji je bio onako klasična kafeterija, bilo je kao na pumpi pića, gluposti i to, kao neka trafika u suštini. I znači oni uđu tako, njihovih 15 dece malih, uzimaju neke čipseve, grickalice, sokove i samo izađu. Smatrali su da su privilegovani i da ne moraju da plaćaju tako neke stvari koje su bile normalne da se plate. Kako se čovek nosi s tim gostima? Kako ste se vi nosili sa njima? Jeste im jednostavno baš sve tolerisali ili ste u nekom trenutku rekli, ili su bile postavljene neke granice u nekom trenutku kada oni pređu te granice, neko im kaže da su jednostavno otišli predaleko? Kako se hendluju takvi gosti? Pa hendluju se na sledeći način. Znači, niko njima nije želeo da kaže da oni greše u bilo čemu, jer je to bilo striktno samim tim što donose mnogo novca, nisu želeli da pokažu njima da nisu u pravu. I onda smo mi, stvarno tu nam je menadžment ceo izlazio u susret, uvek su obletala tih 2 nedelje oko 3-4 menadžera sve vreme u restoranu. I kad god smo imali bilo kakvu neprijatnost, konkretno to kad se desilo sa limunadom, mi smo pozvali menadžera, oni su pričali sa njima i oni su rešavali te ispade njihove, recimo. Stvarno su ispali korektni, gde mi nismo imali nikakav problem da se, ili kada na računu znamo da su nešto pojeli i da smo im to doneli, oni kažu ne, mi ovo nismo ni naručili, ni pojeli, skinite mi ovo sa računa. Odmah zovemo menadžera i oni nastavljaju dalje konverzaciju sa njima. Nisi ulazio u to da li su skidali ili nisu, to već nije bio tvoj deo posla. Tako je. Iako si otišao sam na program, nekako se desilo da ste se spojili, da se spojio sa 2 momka naša iz Republike Srpske, Stefan i Mihajlo,
Pa kako izgledalo to? Vi ste sad planirate zajedno da idete na program, čini mi se da ste onako dobro kliknuli. Jeste, svakako. Izdvojio bih to kao možda najveću prednost programa. Znači, ljude koje upoznaš tamo i sve te lepe i loše trenutke koje prođete zajedno za tih 3,5-4 meseca definitivno vas nekako spoje i dodatno povežu. I mogu reći da posebno što se tiče njih dvojice, smatram da sam upoznao prijatelje za ceo život i da smo se od prvog dana, niko nije verovao da se nas trojica ne znamo, to su svi govorili kao nemoguće da ste se vi upoznali na programu kad ste toliko dobro kliknuli. Odmah smo se dogovorili da odemo na to putovanje kasnije zajedno i naravno da idemo na program sledeće godine ponovo. Tako da, da, prvo mi je bilo to možda najveći problem što dolazim sam. Razmišljao sam šta me očekuje, ali najviše sam se nadao da će konkretno tim ljudi s kojima budem radio i ljude koje upoznam na samom programu da budu okej. To mi je onako bila najbitnija stvar i to se i desilo. Tako ispo. Dobro, pošto sam ja gledao neke vaše snimke i slike sa putovanja, malo ćemo da obratimo. Imam jedno konkretno pitanje. Da li postoji neko mesto gde ste vi zajedno bili, a da se niste slikali sa 3 prsta? To nam je bilo onako, da, nešto mahinalno, uvek svaka fotografija, znači... Ne, bilo je okej, samo primetio sam na više mesta kad ste iznajmili onaj automobil i uvek je, što je sasvim u redu, naravno. Jeste. Kad ste završili celu tu, ajde da kažemo, taj radni deo programa, rešili ste da putujete zajedno. Koja su to mesta, kakva su bila iskustva sa putovanja, gde ste bili, šta ste vidjeli, daj nam malo uvid u to. Pa u suštini još na programu smo bukirali i kola koje ćemo da iznajmimo, kao i smeštaj. To su uglavnom bili Airbnb-evi i u San Francisco hotel. Od mesta, znači prvo smo povezali smo Las Vegas, tu smo bili 3 dana, odnosno 3 noći. Kasnije smo bili do Los Angeles i na kraju San Francisco, od kog smo imali let nazad. Svuda smo bili po 3 dana i nekako možda ta neka zanimljiva priča, sam taj prvi dan u Vegasu mi dolazimo i umorni, pošto nam je let bio iz Rinoa do Vegasa, nešto smo malo odspavali. I ja se budim da proverim telefon, neke poruke i ostalo i ajde prelistam taj Instagram Reels, oni kratki videi i vidim kao top 6 stvari koje nikako ne treba raditi u Vegasu. I ajde, kad sam već tu, pogodio me algoritam da vidim šta ne treba raditi i ide ovo ne treba raditi, ovo izbegavajte nikako, ali ovo znači nikako nemojte prolaziti ovuda, na snimku naš Airbnb, naša kuća u kojoj smo bili smešteni. I tu sam naišao na 2 takva snimka i ja zovem momci, gledajte ovo, znači šta se dešava, gde smo mi došli. I stvarno smo kasnije, kad smo bolje pogledali, znači taj smeštaj je stvarno bio jako lep i znači taj početak ulice je dobar, međutim, kako smo mi otišli odmah na spavanje i sve to, možda je ovo neki savjet za buduće studente, da kada bukiraju, da se dobro raspitaju koji kraj je u pitanju, recenzije i ostalo. Znači sve iza su bili neki napušteni hoteli, parking, neke garaže koje nisu bile više u funkciji. Uglavnom, taj ceo kraj gde je spadao i taj naš deo je bio pun tih gengova koji se bave čime se bave. Mnogo opasan kraj gde smo kasnije, kad god zovemo, hoćemo do grada, idemo zovemo Uber, recimo, nećemo da idemo kolima, neće jednostavno Uber da uđe u ulicu, kogod da je došao po nas kaže, ljudi, da li ste vi, da li ste normalni, gde ste bukirali Airbnb i tako da to je jedna, eto. Pa je bilo problema? Nije, mi nismo imali nikakve problema, jer generalno izbegavali smo da idemo tamo nazad gde su oni se, ali čuju se razne stvari, prodavnice su bile malo, taj 7-Eleven je bio polupan, ceo izlog i ostalo, tako da mi lično nismo imali problema sa njima, ali je tako sam kraj ozloglašen.
Da, znači jako je bitno, posebno u Americi, posebno u tim nekim većim gradovima, biti svestan gde si. Ne samo gde bukiraš, nego ako se zadesiš, ako negde hodaš, šetaš, da budeš u svakom momentu svestan gde si i da li je pametno zaći u kraj, ulicu ili možda nije. Jer jednostavno nemaš nikoga tamo, nemaš nikoga da ti kaže, opet moraš da se osloniš na sebe, na neke svoje informacije i da proceniš na kraju krajeva na neku možda intuiciju i procenu da vidiš da li je u redu biti tu u tom momentu i u tom trenutku. Apsolutno se slažem, znači čisto ta neka, to informisanje pre toga. Imao bih da kažem isto za Vegas jednu situaciju gde treba se informisati koji auto rentujete i recenzije tog čoveka i sve ostalo. Jer ne mogu da kažem, možda se desilo slučajno, ali nama se desilo da baš rentali smo, imali smo, iznajmili Camara baš u Vegasu dok smo bili i želili smo da odemo da vidimo Grand Canyon, svetsko čudo koje je u blizini, ali treba neko vreme da se dođe do tamo. I mi smo otišli do Grand Canyona, bilo je sve super, islikali se, videli, obišli taj park ceo i ostalo. I vraćamo se nazad i ja start stop sistem i neće da upali. Znači otišao akumulator totalno. I šta sad raditi na toliko kilometara od Vegasa, još su nam telefoni bili prazni, skroz nismo očekivali da to može da se desi. Isto nešto smo imali problema sa mrežom, sa internetom. Ne možemo da zovemo i tog čoveka da dođe po nas, ništa. I onda ništa, dogovorili smo se, idemo svaku u jednom pravcu i pitamo ljudi da li ima jumping cables, kablove za paljenje. Međutim, u Americi to nije toliko česta pojava kao kod nas. Ja, ako nisam pitao 40 ljudi, nisam ni jednog. Znači, već je pao i mrak, ja već vidim sebe, spavam u Camaru. Na zadnjem sedištu Camara. Da, koji uopšte nije nešto udoban i prostran. I sva sreća, neki bračni par nam je, imao je neku spravicu, kao onaj starter. Da, booster, da. Booster, da, koji je uspeo nekako da nam upali auto i sećam se, znači ja baš sam mislio da smo tu zaglavljeni, koliko nas je ljudi odbilo svu trojicu. Mi smo krenuli da skačemo, da ljubimo tog čoveka, da ga grlimo, njemu nije bilo jasno šta se dešava. I tako da, hteli smo da ga častimo, čak izvlači Stefan odmah prvi iz džepa, hteo da mu da $20, čisto, brate, spasio si nas Čovjek je bio crnac i kaže, šta ste rekli, vraćate se u Vegas noćas, kaže, sve na crno. I tu nas je baš zeznuo, bolje da je uzeo tih $20, mi da se vratimo. Koliko je išlo na crnu? Ništa, pa onda smo poduplali to veče, svako od nas je dalo po 20 i pala je crvena i onda smo se još malo zavozali. U svakom slučaju bolje da je uzeo tih $20, spasio ga se. Dobro, nije ni strašno, niste strašno prošli, niste dali mesečnu zaradu ili tako nešto. Nismo. Dobro, super, Bane, ti i ove godine planiraš da ideš sa istom ekipom, pa eto, družit ćemo se, hvala ti puno na vremenu, stvarno si nam podelio ovako neka veoma interesantna iskustva, pa eto, hvala ti još jednom. Hvala tebi na pozivu.